Kaže bebica da se krešeš sa dedama na polju. Nije ta neka dedica. Hvala za Rošen. Nije, kako nije neka? Nemoj da mi diraš. Skuplja ima već kolekciju od njih dvoje. Kad raskinu, tražit će mi da vratim sve. Da čujemo, izvuci se tamo, šta si se priukla, meni neće sa mnom biti. Šta, po trčki, jel? Da, s kim ćeš se poigrati, koga ćeš podići, imaš vremena da se malo poigraš i malo da podigneš ono što se može dići ovdje jedino, a to je adrenalin. Tiše! Da li odabrani gube prava koji zabre za po trčke? Ne, može, uopšte odabrane da biram. Okej, ajde. Odabrani su odabrani, čuli ste, ponovit ću. Ajde ovako. Terza Milica. Ša Miona. Anđelo Anita. Dario Miljana. I Bojana i Anđelo. Znači, odabrane ne mogu da biram, jel? Odabrane ne mogu da biram, jel? Ne. Ne možeš. Okej. Ajde. Ova da je logično što kaže Prijovićka. Tiše! Okej, mogu. Gdje ćeš sad, Anđela? Ajde, da čujemo. Ne možete, pa što... A, delite. Dobro, dobro. Tiše, izvoli, koga ćeš da podigneš? Aj, neka... Ima ovdje svašta nešto. Milice, lepo sedi. Možemo. Aj, neka ustanu Maja i Nemanja. Koja je Maja? Mariković. Maja, Mariković i Nemanja. To oni meni hoće važno napravim u glavi. Evo, Maja je već izgorela. Ajde, neka ustanu Jovana Pevačica i Uroš Rajačić. Jovana Pevačica i Uroš Rajačić. Uroš, ustaje na noge. Ajde, neka ustanu Munja. Jel'o spava? Uroše, molim, koga ti nominuješ? Čekajte, čujem. Koga nominuješ? Čekajte, ljudi. Ne znam šta bi ti rekao, Milo. Sad čekajte. Koga ti nominuješ od njih? Uživo su nominacije. Koga bi sad izbacio? Koga bi izbacio sad odmah? Pablo ili Jovanu? Jovanu ne bi, u svakom slučaju. Pablo znači? Pablo. Okej. Bravo! Samo je... Ustani! Nominova si za izbacivanje. Znači, Jovana, Uroš, Nemanja i Maja. Gdje mi je Majić? Neka mi ustane Munja i Sara. Munja i Sara! U tuš kabini se... Lady D matora! Par godine! Samir i Jelena. Samir i Jelena Marinković. Da nešto ju bodeš. I Luka Majčica i Slađa Bošković. Luka Majčica i Slađa bitna. Boškovićka je majstore. Jo, vi... E sad ovako. A ko je Slađu pustio da izađe iz emisije? Ćao, vidi Milane, mnogo je zajebana situacija. Što se raspakala sad? Što je ostala? Terzom. Aha. Zna neku gdje je ona sad uopšte? Ko bre? U izolaciji, okej. Da li možeš Aleksa da dotrgneš da je dođe? Odmah sada, Slađa Bošković. U izolaciji. Mene ne zanima, plaćite ovdje u emisiji. Nema potrebe da... Kao, sad vi plaćete i napušite emisiju. Jako je ružno. To je nedeljni honorar, pa nek plaće, imat će zašta. Je li to sve? Da. Mnogo zajedno situacija. Znači, Jelena, Samir, Munja, Sara, Jovana Uroš, Nemanja Majčica, Maja, Maja Nemanja, izvinjam se, Majčica Slađa i Lady Matora i Di. Da. Bi. Ko će prvi da sedne? Prvi će da sedne, pa zajebane situacije. Jepa čeka vanredna izbacivanja pred kraj, kako to voli, ko Saša Popovica? Prvi će da sednu Munja i Sara. Munja i Sara, nema više u tuš kabini se. A i ti nabrojio sve sad. Onda drugi će da sednu Nemanja i Maja. Nemanja i Maja. Evo, Maja već tjela skine rukavice, pokaže noće. Pa će onda treći da sednu... Ti što je zajebano sad. A njih sednu Matura i Lady D. Što je Matura porasla nešto? Mislim da tu nema... Mislim da tu ne bi bilo te priče. Ali bi se lepo odmorila. Jel izaš ovo da imate? Onda... Jes. Što si podigao Majčicu i Slađu, šta? Slađo, ne možda napušiti emisiju. A neka sednu, neka sednu, neka sednu Majčica i Slađa. Evo, Slađo, možeš odmah da sedeš, čim si ušla. Ko mi je ostao tu? Samir, Jelena i vas dvoje.
Ostali su Jelena i Samir. A što Jelena i Samir, hoću da mi objasniš sad uopšte? Pa ne znam, čuo sam neke priče da se nešto merkaju, gledaju se preko stola. Ivan je bacio foru pa su se napalili. I onda se čisto izgasa. Ne mora Ivan da vam baca fore za mene i nekog muškarca. Tako da, moji potrci za ovu nedelju će biti Jelena Pevačica i Uroš Bokser. Hvala. Kaka, reč odmah. Jelena i Samir mogu da sednu. Evo, Uroš je opet izolacija. Da bi bila zanimljiva izolacija, mislim da se sviđaju jedno... Ma ne, ovo je Pablo, isključio zbog krevetu, radi što sam došao vama, ja tek došao iz izolacije. Ne, pa ja sam... Samo izvadi bubicu, skini naočare, ovo nije ni ring, lepo se ponaša. Uroše, pa ja sam u hotelu, čovjek. Šta mi uradi, čovječe, ćeš da postane asocijalan tamo u izolaciji? A šta ti fali malo bre sa curicom? Tebi prija, ja bih rekao. Odmorit ću se, iskreno, odmorit ću se i plus jedva čekam komentare u subotu. U subotu večer. Tako da što se mene tiče, odmorit ću se, ako nešto bude, trebalo se desi, desit će se, ako ne bude, neće i to je to, ne znam što da kažem. A realno, Milane... Što si baš njih dvoje, zar se njemu ne sviđa Maja Mariković? Ali da, nekako mi više ima šanse da s njom stupi u neki odnos, tako da mi... Deluje mi da će biti zanimljiva izolacija, još pogotovo posle utorka uveče, ako Jovana malo cirne, nadam se da ćeš... Ne, ne. Nadam se da ćeš ga malo... Zejna će da odradi svoje. Tako da, držimo palčeve Zejni. Ja bih stvarno volao da to bude kako treba. Nekako njih vidim najviše. Jovana, jel ti, slušao sam se šta pičaš sa njim, jel ti sumnjaš da on tebe muva, a sviđa mu se Maja? Ne mislim da mu se sviđa Maja. Nego, ovako je lupio da mu se sviđa Maja? Ne, po mom mišljenju, on, dečko, kad je ušao, ima pravo da mu se svidi Maja, da mu se svidim ja, da mu se svidi, ne znam, Tamara. Ima pravo da pokuša... Izgled može da privuče, a karakter zadržava. Ima pravo da pokuša... To o sebi pričaš, pričamo... Ne pričamo o sebi, pričamo generalno. Ako je ne... Ja koliko znam, ja sam Maju pitala šta se tu dešava, ona je rekla apsolutno ništa. Ja i on su počeli neki odnos, ja tu nisam vidjela ništa i tu je koji se priča. Da je Maja meni drugačije rekla, ja se tu svakako ne primešam. Tako da to je... Znači da sam pogodio u prevodu, jel? Jel se sviđa tebi, Uroš? Pa sviđa. Pa za Uroša kažu napoli da je najlepši učesnik elite. Ne, sviđa mi se, upoznajemo se sa vijekom. Ne računamo Apolona, on je zvanično. A vidio, viče Marko iz obezije. Slobodan, je li odlepila? Ne laže. Dajte na ovo. Lako se tresla. A sad ložiš jer sva? Laže, laže. E sad kad kaže da laže, mora kaže. Ispitivala me, sva se tresla, pogledaj tu facu, vidi ovu facu, mislim da nikad ne laže. Mislim da učestnik. I evo, ja podržavam. Mislim da učestnik. Ja podržavam savještio ljudi. Ovi ljudi su joj uložili, ovako se tresla, rekli su joj neki kupusti. I koji su slobodi, mestur nije slobodan. Čuti sa tim stvarima, bro. A dobro, uglavnom ono baš sam primetio simpatije sa obe strane, pogotovo sa njene i želim im sve najbolje, ja bih volao to da vidim. Meni je Darija najljepši, ali on je slobodan. I zgodan je kad se skine, svidela. I to od prvog dana. Kako nisi svidela? Pa nisam. Nisi zagledala? Ja volim šlavu. Da, prvi put kad me vidio utičala mi u limuzinu ovde kad sam ulazio. Tiše, a što se ti toliko iznenadio kad se muvaš sa njom? Zato što sam tek došao iz izolacije, Milane, tamo sam se, mislim... Navikao si se sad, već. Upećinio sam se tamo, razumeš? Tiše malo! Ne prija mi jednostavno izolacija, nema veze to s Jovanom, znači ne prija mi izolacija, upećinio sam se tamo... Tiše, ljudi! Asocijalan sam tamo postao, jedno sam čekao da se vratio Jovanom. Kako asocijalan, Boga, na Maju si se naljutio, pa te Maja pitala, je stvarno moguće si ti na mene ljutiš, onda si ti rekao, slušaj, nemoj ti... Normalno. Ti si od mene napravila budalu. Praviš, ne, praviš cirkus preko mojih leđa, to sam ja rekao tako. Si mi se smeju u kući zbog tebe, sve sam slušao. Ne, nisam tako rekao, Milane, se izglupirao sa Majom, ne zna kako sada da objasni da mu se Jovana stvarno sviđa. Jel mu niko neće verovati? Ivane, nos ti se raširio, znači da lažiš. Da, bre, budalaštine. Rekao sam mu koliko sam i plivo... Hoću da ispojim, ti mi ne daš, životu. Kod ovo, Grenata i god... Nisam, ne, nisam tako rekao Maju. Tačno što sam rekao Maju jeste da je ona peti, šesti dan kad je ušla rekla je čao, ja sam joj rekao šta čao. Pa ne, to rekao si je zbog tebe, mene je cijela kuća za sve. Ne, rekao sam joj šta čao, dozvolila si da teraju cirkus preko mene. E, to, e, bravo, to si rekao. Velika razlika, to ga... Kako ni, pa dobro. Pa velika razlika, negde sam se ja naljutio, da, negde sam ja se naljutio na nju, zbog toga što ona dozvolila da teraju ovde ljudi cirkus preko mojih leđa. Tiše! I da mi se ovde podsmevaju Indijanci. Da li ćemo sada vidjeti?
videti pravo stanje između vas dvoje u narednih 7 dana. Ovde se kod... Meni ora djelo je da jedva čekala. Ovde se kod mene Milano... Nije, nije. Jel da, majče? Jovana jedva čekala. Meni je ovo izolacija bomba. Bomba. Prelepi ste, ove ste lepi ko lutke. Kod mene se ovde svaki dan vidi pravo stanje što se mene tiče, tako da... Milane! Hvala vam, možete da sedete. Hajde čujemo ko će biti omiljena ličnost. Otišao je Šan koji je bio, eto, tvoj prijatelj. Sad imam novog prijatelja. Stvarno? Da. Imaš novog prijatelja. Gledat ćemo cele nedelje Uroša.